Dragi moji, dobar dan. Evo još jednog recepta za koji moram da kažem da je fantastičan, ne samo po mom mišljenju, po mišljenju svih onih koji su ovo kod mene probali. Tako da, evo, predstavljam vam moje omiljene kroasane sa džemom od Kajsija. Šta da vam kažem, ukus je toliko dobar da, eto, nije da sam neskromna, ali zaista ni u najboljoj pekari nisam probala nešto toliko ukusno. Moram da kažem, po mom mišljenju i onih koji su ovo probali kod mene, a eto, vama ostaje da pripremite ovo i da se i sami uverite. Počinjemo sa pripremom, pa evo ovako, ovdje imam 200 ml tople vode, nešto malo manje od pola svežeg kvasca, znači tu negde oko 20 grama, možda malo manje, i 2 kašičice šećera. To sam ostavila 2-3 minuta da krene kvasac da radi, ali ne nešto preterano. Čisto dok izmerite 400 grama brašna, stavite unutra malo soli. Ja sam negde oko malo manje od pola kašike soli stavila i 60 ml ulja. To je potrebno promešati i zatim dodati ovaj kvasac i vodu. Od svih ovih sastojaka zamesit ćemo testo i ništa ne čekamo, odmah ćemo ga razvaljati, bit će nam potreban još jedan margarin. Margarin također izvadite odmah iz frižidera, znači ništa se ne čeka, nije potreban zamrznut margarin pa da se renda, vrlo jednostavan recept, ali toliko je dobar miris da, verujte mi, treba da pravite ovo kada želite nekako sebe da počastite. Kad imate vremena da uživate u nečem što je zaista za sva čula. Toliko se dobar miris iz rerne širi da, kako ja to znam da kažem, uzmete stoličicu i sednete pored rerne, prvo da se najedete onog mirisa, skuvate jednu kafu i uživate u celom postupku i pripreme i pečenja, a kasnije i konzumacije. Još ako imate sa nekim koga volite da podelite ovo, pa šta ćete lepše i bolje. Evo, mi smo testo razvaljali. I potrebno je 1/2 margarina staviti otprilike tako u središnji deo testa, onda ćemo preklapati, vidjet ćete, vrlo je jednostavno. Moram da vam kažem da ne možete ništa da pogrešite kada je u pitanju preklapanje ovog testa. Nema neke posebne tajne, te mora da se u jednom pravcu mota, ovako, onako, vidjet ćete. Ja sam se trudila da ovaj recept zaista što je više moguće pojednostavim. Znači, sečemo margarine na ove trake, da kažem, eto, i ređemo u središnji deo. Pola margarina ćemo iskoristiti sad, a pola za koji minut. Kada su u pitanju ovi kroasani, ovo je slatka varijanta, možete napraviti i slanu. Ukoliko želite, nemojte ništa da menjate, ostavite i količinu i šećera i soli, sve. Možete malo da dodate soli ukoliko volite, ali ja zaista mislim da su ovi kroasani najlepši sa domaćim džemom od Kajsija. I evo ovako, vidite kako sam preklopila testo i sada ću poprašniti radnu površinu i razvaljati ovo testo. Kada budem razvaljala, stavit ću u središnji deo onu drugu polovinu margarina. Znači, isto radimo kao i malo pre. Od ove mase će ispasti oko 16 kroasana. Sasvim dovoljno za nekoliko ljudi koji bi ovo konzumirali, ali moram da vam još jednom kažem da su preukusni. I ako ste gladni, i ako imate, na primjer, goste koji će ostati tu 2-3 sata, prosto ne znam da li je ovo dovoljno. A zapišite recept, tražit će vam sigurno. Zapišite njima. Evo, drugu polovinu sada stavljam. Čudno je to koliko svi mi svašta isprobavamo u kuhinji, a zapravo najviše volimo tako neke kiflice, kroasane, krofne,
Jednostavno to na neki način miriše na detinjstvo i na neke lepe uspomene. Dugo sam tražila najbolji recept po mom mišljenju za ovakva testa i čini mi se da sam sa ovim receptom onako 100% zadovoljna i zato sam želela sada da ga podelim sa vama. Nisam ranije objavljivala recept za kroasane, dok nisam usavršila taj neki ukus koji se meni dopada, tako da evo sada vam sve to prezentujem. Nadam se da će mnogi od vas probati, da ćete imati priliku da se uverite u ovo što vam govorim. Evo, preklopila sam ponovo testo u oblik pisma, zatim na pola i još na pola i sada ću ga razvaljati. Kada budete tanjili ovo testo, potrebno je da imitirate neki kružni oblik, zato što ćemo sad odmah seći kroasane, a pokazat ću vam, ukoliko to niste vidjeli u nekom od mojih prethodnih videa, kako da zasečete ovo testo da vam kroasani budu onako lepšeg oblika, ali vidjet ćete, to je jedna mala slatka tajna koju verujem da ćete uvek primjenjivati kada budete pravili kiflice ili kroasane. Rerna je zagrejana na 180 stepeni, veliki pleh od rerne je namazan margarinom i preporučujem da sve te stvari odredite pre nego što počnete da pravite ove kroasane, jer oni ne smeju ni malo da narastu pre pečenja. Biće nam potrebno jedno jaje sa kojim ćemo premazivati kroasane i u to jaje dodajte jednu kašiku vode i umutite. Budite sigurni da je dobro preobrašnjeno, da vam se ne zalepi ovo testo za radnu površinu. I sada sečemo ovako na četiri dela, pa svaki deo na pola i još jednom na pola. I to će biti 16, pardon, kroasana. Ni neće biti svi jednake veličine. Ako ste perfekcionista, vi stavite neki veliki tanjer preko ovoga i secite rubove i na taj način ćete imati 16 jednakih kroasana, ali mislim da za tim nema potrebe. Evo ono što sam vam govorila, zasecite krajeve malo. I kada budemo motali testo, to ćete uskoro videti, nekako će biti širi, kako da vam, vidjet ćete i sami, eto. Stavljam džem od kajsija, najbolje koristiti domaći ako imate. Što se ovog recepta tiče, mislim da sam ga dovoljno pojednostavila da zaista čak i početnicima u kuvanju moraju da uspeju. Tako da, eto, ukoliko vam slučajno nešto ne uspe ili vas ili ste očekivali da to budu neki ogromni kroasani kao u pekarama, nemojte da se razočarate zato što ovde nema nikakvih aditiva i prosto ovi kroasani ne mogu toliko da se naduvaju. Evo vidite, ono što sam vam rekla, znači ovako raširite malo i onda kroasani budu širi i kada ih motate lepo se svaki deo vidi. Mnogo lepše izgledaju nego da ste ih samo zamotali, a da niste rasekli ovaj deo na kraju. Probajte, mislim da će vam se dopasti. Kao što sam rekla, ovi kroasani ne mogu da narastu i da se onako naduju kao u pekarama, zato što nemaju aditiva. I smatram da su izuzetno ukusni, imaju jako puno onih
lisnatih delova, a nisu previše ni masni ni slatki. Ma šta da vam kažem, stvarno morate da ih probate. Premazujem sa onim umućenim jajetom i malo vode. Ništa ne čekam, odmah sam stavila u rernu. Evo, pogledajte kako izgledaju. I miris i ukus je zaista divan. Ja volim da stavim malo više džema, pa on malo i curi sa strane, ali vi ako ne volite, slobodno manje. Evo, sada ću vam pokazati koliko su hrskavi, a da nisu uopšte previše masni. A za ukus, to morate sami da proverite. Puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović. Ćao!